Brilijanac Robert Van Dela je pirotski zet, zbog supruge Mire zavolao je naš kraj i od 2019. godine ima kuću u selu Blato. Veliki ljubitelj životinja i kako sam ističu u ovom periodu udomio je više od 20 pasa lutalica koje je nalazio na ulicama sela Blato. To nekome kao da smeta i kako ističu u subotu su mu u dvorištu otrovana dva psa. Kupim sve hrane, vakcinisim, sterilizom, sve. Bez pomoći gradskih uprava, nekih nevladinih organizacija? Nema ništa. Ja ne trebam ništa od ljudi. Ja hoću da živim moj život tu. Kako mi hoćemo, razume. Mi ne diramo nikog. Samo ljudi, ja smetam ljudi ovde. I moji kerovi. Ovo je u Evropskoj uniji nezamislivo. Ne, nema to. Nema to kod nas. Ovo nije prvi slučaj. Van Dela je prethodno zbog trovanja izgubio još 4 psa koje je udomio. Zbog toga je na kapi svog dvorišta istakao oglas da je trovanje životinja krivično delo. Bez obzira na to, Van Dela izgubio još 2 psa koji su u mukama uginuli u njegovom dvorištu. Treći pas koji nema vlasnika verovatno je takođe otrovan i završio kanalu pored puta u selu. Van Dela se obratio za pomoć prijateljima iz neformalnog udruženja za zaštitu životinja Johnny. Tražeći dokaz da su psi otrovani, zvali su veterinare, ali se niko iz Pirota nije odazvao. Sredstvom kompanije Gerako, koja distribuira lekove i hranu i pomaže nam, stupili smo u kontakt sa Aleksandrom, veterinarom iz Dimitrovgrada. Obzirom da je bio vikend, ja znam sad da je i on direktor prihvatilišta Zilu Dimitrovgrad, čovjek je došao, pogledao pse, vizuelno i on, i po opisu i po svemu, i konstatovao da je nastala trovanjem. Pošto je to u kratkom vremenskom intervalu se dogodilo, preporučio je i malte ne zabranio nam da to diramo rukama, nemamo mi opremu, nemamo znači neke za zaštitu. Može da nastupi trovanje i kod nas i možemo da izazovemo neku veću tragediju. Van Dela i Sibinović su slučaj prijavili i policiji, gde su dobili odgovor da im je neophodan dokaz da su psi uginuli zbog trovanja. Dejan Živić iz veterinarske klinike Pirot odgovara na pitanje ko može da izda takav nalaz. Znači i uklanjanje leševa zadužena je komunalna služba. Na poziv mi možemo samo da konstatujemo uginuće, znači nismo opremljeni za uklanjanje tih leševa, niti je to naša dužnost. Mi pre svega treba da lečimo te životinje. Obdukcija nije dovoljna da bi se utvrdio da je reč o trovanju, znači možda se sumnja, znači sigurna dijagnoza da je pas otrovan i kojim otrovom rade instituti i VMA. Pre par godina jedan vlasnik koji je sumnio da su njegovi psi otrovani tražio je da se radi obdukcija i ispitivanje na VMA. Tad je bilo negde, mislim, 100.000 da se utvrdi koji je otrov u pitanju i da li je pas otrovan. Nažalost, 3 uginule životinje od subote sve do juče nisu uklonjene i predstavile su potencijalnu opasnost za širenje zaraze. Van Dela i Sibinović su o svemu obavestili i Republičku veterinarsku inspekciju. Zvali smo i mi. Prema informacijama iz Pirotskog okruga, veterinarska inspekcija nema nadležnosti niti za zbrinjavanje leševa, niti na otkrivanje uzroka smrti uginulih životinja. O svemu su obavestili komunalnu inspekciju i reakcija bila brza. Mi smo konkretno u ovom slučaju dobili poziv od strane koleginice iz Republičke veterinarske inspekcije. Kada uginuće domaćih životinja, vlasnici su u obavezi da, ako se ne radi o nekoj zaraznoj bolesti, naravno, da obaveste zoohigijensku službu javnog preduzeća Komunalac, koja dolazi na lice mesta i preuzima telo uginule životinje. Znači, to je ta jednostavna procedura kada se radi o domaćim životinjima, a ukoliko se na teritoriji grada ili sela uoči da je izbačena neka životinja koja je uginula, onda se obaveštava komunalna inspekcija koja daje nalog zoohigijenskoj službi Komunalca i uklanja se telo uginule životinje sa javne površine. Mi smo recimo imali situaciju o kojoj vi pričate, jutro si je naša ekipa bila do sela Blato i zoohigijenska služba je pokupila telo uginulog psa.
Psi iz dvorišta Vandeleve kuće nisu uklonjeni. Robert je u strahu da se ovaj slučaj ne ponovi, pa preostale pse koje udomio čuva u sobi. Ne odustaje od pravde i uz pomoć advokata tražit će pravdu na sudu. Podno je krivičnu prijavu protiv NN lica. Ali najgore kod mene je da svi zna ko je radi to i da neće nekada prisutiti ništa. Razume? Ovo su teška krivična dela, ukupno po tom obaveštenju ta tri krivična zakona povlače do 13 godina zatvora. Da je slučaj izuzetno komplikovan, najbolje govori činjenica da su zvan Deleja i neformalno udruženje Johnny, udruženje za zaštitu životinja Orka i mnoge druge organizacije. Druge strane ima meštana koji negoduju i ističu da je zbog njegovih pasa ugrožena bezbednost meštana sela. Istina je verovatno negde na sredini, ali jedno je sigurno. Niko nema prava da uzima pravdu u svoje ruke i muče ih, truje, ubija životinje, a u Srbiji je poslednjih nekoliko dana sve više takvih slučajeva. Nadležni organi će morati da reaguju kako bi se pronašlo pravo sistemsko rešenje za ovaj problem.